Mnogo veći procenat građana, 2/3, bi želelo savezništvo sa Rusijom. I kada bi naši vlastodržci hteli da kažu istinu, a to je da ulazak u Evropsku uniju zatvara put savezništvu sa Rusijom, jer zatvara naše granice ruskoj robi, onemogućava nam da imamo sve one trgovinske povoljnosti koje imamo sada i nameće Srbiji, odnosno potura Srbiju pod zaista nehumanu, neljudsku vlast evroatlantskih osvajača. Kada bi naši vlastodržci, dakle, rekli tu istinu, siguran sam da bi se srpski narod u potpunosti okrenuo Rusiji. Međutim, oni nas neprestano lažu, govore nam kako su oni za najbolje moguće odnose sa Rusijom, ali da idu ka Evropskoj uniji. To je nemoguće. To su dva nespojiva puta. Ili ćemo se okrenuti svojim neprijateljima oličenim u Evropskoj uniji i NATO savezu, ili ćemo se pak okrenuti svojim prijateljima iz Rusije i ostalih članica Evroazijske unije, koje je budućnost za sve nas.